Prvo, hvala medijima koji prate Božićnu školu 2019. godine. Ovo je deo projekta Božićne škole 2019. godine koji se zove Ekonomsko obrazovanje dece i škola Stripa. Znači, dve školice imamo u okviru ovog projekta. Projekat realizuje Logos i Ekonomska škola Pirot. Ekonomska škola Pirot je najvažniji naš partner. Bio je cilj promovisanje ekonomskih vrednosti i unapređenje obrazovanja dece u oblasti ekonomije. Sam projekat ima 4 radionice, ponedeljak, sreda od 12 do 14 sati. Aktivnosti su, u prvoj radionici smo imali teoretski deo o ekonomiji, bankarstvu i obavezama koje ima svaka domaćinstvo, porodica ili preduzetnik. Druga radionica je bila prošle srede, izrada Word i Excel tabela i ekonomska analiza podataka koje su deca već donela od kuća, to su troškovi struje, vode, interneta, telefona, sve ono što jedno domaćinstvo ima, inače, kao trošak ekonomski. Ovo je sada treća radionica. Treću i četvrtu radionicu ovog ponedeljka, 11. i 13. sad u sredu, su terenske aktivnosti. Ova danas, u ponedeljak 11. februara, podrazumeva terensko istraživanje i mapiranje banaka i osiguranja. Mi ćemo to voditi kroz program Google Map, imamo tu još nekoliko programa koje ćemo, znači, uz pomoć GPS-a. Dalje, uzimat ćemo promotivni materijal i izradit ćemo jednu vrstu ekonomskog barometra, šta to nude banke pirotskog kraja, odnosno u Pirotu, i osiguravajuće društvo. To će se sve, znači, kao prezentacija na kraju, kada se sumiraju rezultati, gde to može da se... To će biti na sajtu Logosa, bit će na Facebooku, bit će na svim ovim društvenim mrežama koje, inače, naša populacija su mladi, prema tome oni više idu na taj Instagram, Facebook i sve to, bez obzira što mi prosvetni radici nismo baš oduševljeni tim internet platformama, ali morat ćemo da se prilagodimo novim zahtevima. Koliko je dece? Broj varira između 15 i 18 do 25-ova je bilo, tako da mi smo zadovoljni. 20 broj je otprilike nešto što možemo da kontrolišemo i zbog bezbednosti, i zbog komunikacije. Ovo je sve dobrovoljno, deca su morali da potpišu, odnosno njihovi roditelji, saglasnost o učešću na ovoj radionici. Ekonomska škola Pirot je naš veliki saradnik jer koristimo tehniku, znači kompjutere, prostorije, sva ona pomagala koje smo i softvere koje smo koristili, a u okviru svega ovoga. Mi nismo znali kako će sve to da se odvija. Moram da kažem, ovo je prvi put da se, koliko ja znam, u nekoj bližoj okolini nije realizovana nikada ovako ekonomska škola, odnosno ekonomsko obrazovanje dece. Efekti su za sada pozitivni, neću da budem previše optimističan, a očekujemo da ćemo na kraju uraditi jednu analizu, anonimnu, rovno, preko opet neke elektronske ili digitalne platforme, ali u suštini mi ćemo prema Ministarstvu prosvete i državi koja inače promoviše digitalne sadržaje poslati jedan zahtev, odnosno jedan izveštaj koji će pokazati koliko je ekonomsko obrazovanje dece važno. Jer nije važno samo da roditelji znaju kako da raspolažu svojim ekonomskim sredstvima, nego i da ta deca znaju kako nastaju taj novac koji roditelji donose kući, u kućni budžet, kako da planiraju svoje lične ekonomske potrebe i neke planove. Mislim da je to važno.